U hali sportova 7. jul održan je koncert sa koga je sav prihod od prodatih ulaznica usmeren u dobrotvorne svrhe za kupovinu dušeka porodicama koje su pretrpele najveću štetu u poplavi. Koncert su organizovali Bojana Barjaktarević i organizacija Omega pod pokroviteljstvom opštine, kulturnog centra i sportskog centra Paraćin. Sama organizacija kao organizacija je vrlo teška. Pogotovo danas na ovo vreme kada je mnogo opštine i mnogo mesta poplavljeno, problem je bio naći i muzičare i pevače i organizovati sve ovo, ali mi smo uspeli u tome i nadam se da ćemo uspeti da prikupimo dovoljno broj sredstava da bi mogli da ispunimo obećanje da se kupe ti dušici i da se obezbedi naše stanovništvo Paraćina. Sad to više ne zavisi od nas. Što se tiče organizacije, mi smo uradili sve što smo mogli. Sad zavisi od humanitarnih ljudi koji žele se pridruže i da sve to bude onako kako smo mi zamislili. E sad, to je već više sila. Pozivu paraćinskih kolega odazvali su se mnogi pevači. Zapravo i mi u Čačku, pošto sam ja iz Čačka, smo imali sličan problem, neko manje, neko više. Pa naravno i u Čačku su organizovali humanitarne koncerte i tu sam nastupala i naravno da ću doći gde god je to moguće i izvodljivo. Ništa nije danas daleko, samo naravno, hvala Bogu što nije vikend u pitanju, pa eto, slobodni smo. Ja sam barem takva i volim stvarno da izlazim u susret, ne samo kad su poplave u pitanju. Dosta toga je prošlo i uvek treba pomoći, barem na ovaj način. Ja se inače odlučim da pomognem humano kad mogu i kad sam slobodan. Ovog puta je to bilo zato što me pozvala Bojana Barjaktarević i zamolila me da dođe. Mi smo inače super kolege, družimo se kako poslovno, tako i privatno. I ona me zamolila i naravno tu nije bilo sumnje, bio sam slobodan i odlučio sam da dođem sa mojom dragom koleginicom Aleksandrom Busać da pomognemo koliko možemo, da pomognemo i šta je u našoj moći. Želela sam od srca da pomognem našim ljudima i gradu našem. Drago mi je što sam došla i što sam ja svoju neku kao obavezu ispunila. I nadam se da će biti večeras lepo. Što se tiče benda Bona, mi smo uvijek tu da se dozovemo kada su u pitanju humanitarne organizacije, tako da smo rado tu da pomognemo, pogotovo kad je Paraćin u pitanju, naravno i svi gradovi koji su ugroženi, ali ovo je matični grad grupe Bona, mi, tako da naravno da ćemo se odazvati. Publika je mogla biti i brojnija, ali svakako onima koji su došli i po ceni od 300 dinara kupili ulaznicu za ovaj koncert, kao i onima koji su ga organizovali i nastupili na njemu, treba odati priznanje za iskazanu volju, trud i solidarnost.